Brnabićeva iz Bukurešta poručuje da će putem nove funkcije graditi još jače odnose sa evropskim parlamentarcima, ali i sa Evropskom narodnom partijom koja daje kandidate za izbore za Evropski parlament. Sasvim je očigledno da će podršku dobiti i dosadašnja predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, ali deluje mi sasvim očigledno i da će Roberta Metsola, koja je i bila predsednica Evropskog parlamenta, dobiti podršku čitave te grupacije IPP-a. Što je dobro za nas, mi zaista imamo jako, jako dobru saradnju sa predsednicom Ursulom von der Leyen. Sastanak sa grčkim premijerom Kirijakosom Mitsotakisom Brnabićeva iskoristila za razgovor o najvažnijim bilateralnim pitanjima, a kako je istakla, Grčka podržava teritorijalni integritet Srbije. Svakako ogromna podrška Grčke za evropske integracije Srbije. Pričali smo opet sad i on je čuo nove vesti oko toga da ja sada prelazim u parlament. Razgovarali oko buduće parlamentarne saradnje i onoga što dodatno naš parlament može da radi u domenu parlamentarne demokratije. Kako je istakla, parlamentarna saradnja sa drugim zemljama bit će u fokusu u budućnosti, a za novu ulogu predsjednika Narodne skupštine već je počela da se priprema.